Nisam uživo vidio ovoliko ljudi koji imaju petice. Ja priznam, ja nisam bio dobar đak, to me nije sprečilo da stignem ovde gde sam stigao, ali ja se nadam da ćete vi stići tamo gde ste krenuli. Zaista pretpostavljam da u ovom nekom smutnom vremenu dosta je teško biti skoncentrisan na školu, na neke stvari. Drago mi je da još uvek ima mladih ljudi koji imaju interesovanja da se dokazuju na tom polju, kao što je rekao Branimir, zaista ko bude imao znanje, ta ima neku budućnost, ja što sam se sretao s ljudima širom sveta koji su iz naše zemlje, uglavnom je ono što ih čini sigurnim jeste njihovo znanje i mislim da je jako zgodan poklon ovaj kompjuter, da vi možete mimo nekih školskih aktivnosti da razvijate neka vaše interesovanja, da naučite da koristite, pretpostavljam da znate već surovo da je koristite, ali da naučite da je koristite da tražite stvari koje vas zanimaju i tako dalje i vi ste budućnost ove zemlje, jednog dana ćete vi ovde biti predsednik opštine, ja ću opet doći, ja delim kompjutere i tako.